para explicar a trama, me escucha, no creo que va a ver. Me voy a contestar los styling, que realmente no se me escucha, ¿viste? Znači, provodiš svoje slobodno vrijeme kad si samo u kući. Šta znači, u kući gledam RuPaul Drag Race. Družim se sa mojom najboljom drugaricom, svojim bandom i svojom porodicom. To je to. A rekla si nedavno da ćeš smanjiti broj nastupa, ali evo i večeras jesa. Nastupaš. Pa jesam. Dosta sa 4 nedeljno na 2. Mene dosta. A zašto si došla? To je znatno manje. Zašto si došla do te odluke? Koji je razlog? A zato što mi je previše, znači, ne možeš jednostavno, samo pokušaj da izlaziš 4 dana nedelju, sedemno svake nedelje, pa jedno-dva meseca pa tu se vidiš, šta je. Dobro, gde ima mnogo nastupa i posla, tu ima i mnogo zarade, a kaži mi, na šta trošiš najviše novca? Na hranu i na garderobu za nastupe i na generalno projekte sa mojom karijerom, na to jedino i trošim pare. Nemam da stignem inače na drugo rekao. Dobro, sad si smanjila nastupa, pa će biti prilike da trošiš pare. Biće valjda, nadam se. Rekla si jednom prilikom da ćeš najbolje izgledati kad budeš imala 35 godina. Šta planiraš da promeniš na sebi do tada? Planiram da se izoperišem od glave do peta, šalim se. Pa ništa, jednostavno planiram da, naravno, što se spusti, što gravitacija odradi svoje, da to vratim na mesto, da se, da mislim, realno ja za 10 godina mogu da sredim ono telesinu savršeno, tako da, otprilike to je to. A kako si sad zadovoljna svojim izgledom? Pa, od 1 do 10, ne znam, 7. Šta bi sad trenutno promenila? Zašto sedmica? Hvala da se zategnem malo, još da se još malo svršam, da dignem oprave, još malo. Ista sam sad radila skoro, tako da sam im zadovoljna, eto to je to. Dobro. Nekako nezaobilazna tema kada ste vi pevači u pitanju je bakšiš. Da li znaš koji je najveći bakšiš koji si nekada dobila? Pa ne, baš je to što je bilo baš jako davno, ja sam u poslednje vreme ne uzimao bakšiš. Tako da, to je stvarno bilo kad sam bila radni pevač, a sad cifre da se ne sećam. Da ima, nije baš pristojno pričati o ciframa. Pitam te ovo zato što si jednom prilikom rekla da sam bakšiš koji dobijaš podeliš sa kolegama iz benda. Da, ali sad u poslednje vreme jednostavno niti ljudi daju, niti mi uzimamo. Mislim, band je zadovoljan svojim dnevnicama, mi smo zadovoljni svi našim honorarima, tako da nam baš u suštini ne treba dovoljno što ljudi plate kartu, što ispune taj uslov sa 100, da sam se dovoljni. I evo kaže mi za kraj, šta se dešava između tebe i te singerice? Tu je bilo nekih priča, neko njegovo režanje na tebe ili šta god? A ne, pa to vam nije čuo dobro novinara šta ga pita, evo se ovaj smejao. Dobri smo jedne singerice, super smo, ne mislim ništa. Najavila si jednom prilikom, mislim najavila, rekla si da može da dođe do saradnje među vas. Ili dalje stojiš pri tome? Može do samoj saradnje da dođe, da. Dobro, a kažem, jel bi se u tom slučaju ti priklonila nekako njegovom pravcu ili on tvom? Kako bi izgledala? Pa mi smo u suštini sličan pravac. Samo što je on malo više vučio na rep, ja malo više vučio na narodnjak, ali tu je energija isto, tako da tu smo negdje.